Ima, ništa. E, fali mi Ribery da popunim Francuza, šta za njega? Daj mi Njemci, trebaju Njemci, imaš. Evo, lan. Ovo je lan, brate, prejavno. Ajde, vidimo se na razminu, može, ispred BBI-a. Ajde, sretno. Ajde, čuva. Fahrenheit, Kolumbo. Ovo je Tesla. Ovo je Tesla, šta za njega? Pa da vidim šta imaš. Imamo. James, Watt, Einstein, Pitagora. Pa da, Pitagora. Evo, jedan za jedan, hajde. Znači nešto od naših? Evo, samo da vidim dupli. Hajde. Evo ga, Ivo Andrić. Ivo Andrić. Znači šta za Ivo Andrić? Da, nekog drugog Nobelovca. Ima li što jedan? Nemaš. Aj ništa, hajde, aj. Njutna, hajde. Evo za Ivo Andrić. Ej, momci, imate li kakvi sličice? Evo, dobro sam, imam duplog, Ronaldo. Rolando. Ko ti je to, bar? Ko, bar? Pa, Ronaldo. Rolando. Aj, mama, vidi. Aj, vidi.